Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas krenuli smo za Sloveniju, idemo na prezentaciju nove Yamaha Tracer 9 GT+. Imam tu sreću da prisustvujem evropskoj premijeri ovog modela i to gde drugde nego u najlepšem delu ovog dela sveta, da kažemo, jezero Bled, spoj, da kažem, nevjerovatne prirode, puteva i japanskog inženjeringa, tako da iskreno jako se radujem. Iskreno mogu da verujem da idem kao jedan od moto novinara iz Evrope na tu prezentaciju. To ne bi bilo moguće da nije bilo zvaničnog zastupnika brenda Yamaha u Srbiji, a to je Yamaha Barel, i da iskoristim u priliku da im se zahvalim. Hvala vam puno stvarno na ovoj prilici. Potrudit ću se svima vama koji gledate, koji pratite kanal, da prenesem i da snimim što se tiče tog modela sve što je moguće, a i malo da vam snimim malo, što se kaže, iza scene, kako izgleda i Slovenija i taj hotel gde ćemo budemo smešteni, prezentacije zvanična i celokupni neki utisci. Ćao drugari, da se javim, evo nas, približavamo se Zagrebu i vreme, nažalost, upali smo u neke oblake, ali iskreno se nadam da kad prođemo Zagreb i približimo se Sloveniji da neće da bude ovakav pakao. Sad ću vam pokažem kakva je situacija trenutno na autoputu, ali idemo dalje da stignemo, Bože zdravlja, na vreme i da se pripremamo sutra za test ride i za uživanje. Sutra se iskreno nadam neće bude kiše, lošeg vremena, da možemo da se izvozamo lepo ceo dan i da osetimo potpunu slobodu i užitak tokom vožnje tog motora. E pa ljudi, ušli smo u Sloveniju i bukvalno odmah sam oduševljen prirodom. Koliko je lepo, a mogu misliti koliko će tek da bude kad stignemo na Bled. Srećom, vreme ovde vidi se da je dosta lepše. Ok, na neku stranu ima oblaka, s druge strane sunce, tako da nadamo se tamo oko jezera Bleda će da bude dosta lepše. Pazite ovo sa strane. Windows pozadine, bukvalno. Kakva priroda. Ćao ljudi, stigli smo na Bled, parkirali smo kola i ajde da vam pokažem gde smo to došli i gde su sakrili tracere. Našao sam ih odmah čim sam se parkirao. Pre svega, Bled je neverovatno lep, iako je sad trenutno kiša i bez veze, ali i ove kućice i ovo sve fantazija. Inače dole vidite Delta Team Krško, Yamaha Motor Slovenija, i tu su motori koje ćemo da vozimo sutra. Samo da vam ih pokažem kratko i poslije idemo ispred da vam pokažem hotel, sobu i šta je plan. Znači, Tracer 9 GT u ovoj Cobalt Blue. Pazi ovo, vrate, puna garaža motora, sviđa mi se. Ne znam kako su, da li imaju neku numeraciju brojeva itd., ali ovo je sneak peek. Sutra ćemo da snimamo detaljno koliko ovdje ima motora, brate. Ima i dole ni Icon Dark, tako da ne znam koju ćemo verziju mi da vozimo, ali ja se nadam ova Cobalt Blue, nešto mi deluje ozbiljnije i lepše. Za danas je plan u principu jednostavan. Treba da idemo sa jedan welcome drink, posle ide zvanična prezentacija, posle odmor i večer, to jest večera, prvo večera naravno. I onda posle, sutra dan, ceo dan, vozimo motore, testiramo i prenosimo utiske. Kao što vidite u pozadini, tu je Bled Rose, tu je Yamahin branding. Kapiram da bi bili motori parkirani ovde, da nije ovako vreme bez veze danas. Sad ću vam snimiti čisto malo recepciju pa da odem po stvari i kako se zove u sobu. Znači u principu ovde ima pult na koji sam se prijavio i tu sam, kako se zove, uzeo šta treba dokumenta, ključ od sobe. Ovde neki plan sutra za dan 2, znači imamo neki doručak, test ride ceo dan. Sviđa mi se, pazi kolikav televizor da ti objasne šta treba da radiš. Tako da, cool, hotel je fantazija, tako da idemo mi da uzmemo stvari i da se smestimo u sobu. Prelepo, hotel, fantazija. Ima i klavir, mogu da sviram klavir, da vratim znanje iz osnovne muzičke škole. Ovdje ima još neki izlaz. Ja ovo nisam vidio, kuku. Gledajte ljudi, izlaz i pogled na jezero. Prejako. I ovamo na ovaj dvorac. E pa ljudi, došli smo u hotel, daj da vam pokažem sobicu. Mnogo je cool, mnogo dobar hotel, mnogo sve. Vidjet ćete možda i neke slike, vidjeli ste snimke sa recepcije. Uglavnom da vas uvedem u Welcome to my crib. Kupatilo, sve 5. Cool je, čisto, lijepo, osvetljeno. Sad ovamo centralni deo sobe, isto fantazija.
Vam pokažem još terasicu. Terasica, kišica pada, tu je Yamaha branding iz druge strane. Iza ovog drveća je jezero, ali se ne vidi, ali se vidi vamo s druge strane gore zamak i sa leve strane malo ispod zamka ova katolička crkva, bih rekao. Tako da, baš je lepo. Plan za danas je jednostavan, ali evo, podsjetit ćemo se, u 7 je welcome drinks, pa onda ide prezentacija, pa večera. Sutra ujutru vožnje u 2 sesije, ujutru i popodne, uz pauzu za ručak. I treći dan pakovanje, to jest doručak i idemo kući. Ništa, odu ljudi se prosvučujem, se istuširam da vidim gde sam, šta sam, pa posle ćemo možda snimiti malo neke detalje sa prezentacije i možda malo da napunim kamerice itd. Ćao. Pa ljudi, istuširali smo se, spremili i možemo da idemo na piće i na prezentaciju. Sad ćete vidjeti kako su dobro organizovali, prejako. Znači ovdje imamo open bar, gdje u principu možeš da dođeš da se zabodeš za šanki, da kuliraš, da uzmeš nešto da piješ. Neki koktelčić, nešto. A ono što je cool što su napravili je na polju, na terasi ovde, bukvalno ispred gde ti je jezero i sve. Čisto to da vam pokažem. I tu na terasi možemo da se družimo, časkamo i da čekamo prezentaciju novog Tracera koji je izložen baš tu na terasi, što je cool. Tako da, sutra ćemo snimati njega detaljno, sad ne moramo, ovaj čak ima neke maglinke, ovaj mislim da nije fabrički, da je nabuđeno skroz, ali čisto da vam pokažemo first look. Novi Tracer 7 ljudi, jeste da smo došli na prezentaciju Tracer 9, ali imam priliku i ovo da vam pokažem premijerno, slike ću ga posle snimiti detaljno, ali čisto vidite ovako kako izgleda, meni izgleda brutalno izgleda. Nažalost, ovo nećemo moći da vozimo sad, ali baš mi se sviđa. Moram snimiti Maretu, inače press test se ovdje održava u ovoj konferenc sali. Kao što vidite, ljudi dolaze. Ja sam imao sreću da pričam sa predstavnicima ljudi koji rade za Yamaha Motor EU i inženjerima koji su razvijali i Tracer i neke druge modele, tako da preneću vam to posle kad se vratim u sobu, šta sam saznao. Uglavnom, evo ga ovdje i Tracer 7 GT, ali ovaj crveni mi je uzeo pažnju. Tu je naravno nešto i od opreme, crveni Tracer. Ovdje sad još neke varijante Tracera, posle ćemo snimiti, mislim, tu detaljno. Tu su naravno novinari, fotografi snimaju i sve slikaju. I mi smo spremni za press test. We're not going to make it a quiz, so I'm going to ask the guys to stand up so that you actually know who is who. So we have the project leader, Tomoki Onoe. Can you please stand up? Ćao ljudi, završila se prezentacija i trajala je, boga mi, prilično. Ne znam, krenuli su oko pola 8 možda, do neki 9. Ispričali su nam previše stvari oko motora, bukvalno ne možemo ni da pohvatamo šta sve su ispričali. U stvari, mislim, naravno, popamtio sam 90% stvari, nešto sam ja istraživao pre, ali iskreno jedva čekam sutra da se vozim. Sutra je, što je još jače, ćemo da vozimo 350 km, 3 zemlje, Austrija, Italija, Slovenija. Tako da bit će i autoput i krivine i planine i Alpi i sve, tako da iskreno jedva čekam. Imam još 2 iznenađenja neka za vas koja sam saznao ovde i mislim što je super, pričao sam sa ljudima koji su direktno radili na ovom modelu, direktno iz Japana. Saznao sam svašta nešto zanimljivo, tako da probat ću to da vam prenesem kad mi se malo slegnu utisci, ali čisto da vam prikažem ovde kako izgleda sad, kako je sve izloženo, koji modeli i šta sam nešto saznao, da kažem, od informacija, a detalje sutra kad se budemo vozili. Ono što me najviše, da kažem, u prezentaciji fasciniralo jeste koliko je sad elektronika, da kažem, povezana sa svim sistemima i sa sistemom inercije, to je sistemom AMU-a za praćenje inercije pod kojim uglom vozite, kočite itd., kako radi vešanje po tom uglu, koliko vam asistenciju dodaje, tako da mnogo ima neke stvari što je, da kažem, sam vrh elektronike što je Yamaha ubacila sa tim novim detaljima. Tako da iskreno to jedva čekam da probam sutra, dobit ćemo posle cele specifikacije vezane za motor. A šta je još isto zanimljivo je da ovaj keyless sistem koji je kao na Yamahi MT-09 sad, mislim, uključuje bukvalno jednu bravu za sve, da možeš da kontrolišeš i da zaključavaš, odključavaš kad god je ključ tu za luggage, mislim, za prtljak. I u suštini možda držiš ključ u džepu,
a možeš da klikneš i tu bukvalno da otključaš i isključaš ove, da kažem, bočne torbe. Meni je ova Cobalt Blue boja dosta fascinantna, ona mi se sviđa uživo mnogo više. Pričali su dosta i ovim Matrix svetlima, koje nažalost nećemo moći da testiramo zato što se vraćamo pre mraka, ali ono što mogu za sad da vam ispričam je radar je nekako mnogo lepše integrisan i sakriven, ove LED lampe su sačuvane zato što je bukvalno to sinonim za tracer, taj neki oštri izgled i mislim njihova, da kažem, ta filozofija je da prati te linije. Ovde je skrivena kamera koja prati saobraćaj ispred i na osnovu nje rade Matrix LED svetla napred, tako da to je kako funkcioniše taj sistem. Ono što je novo je što su isto sa zadnje strane dodali radar. Samo da vidimo, da, evo ga ovde. Bukvalno se ni ne vidi. Da ga nisu spomenuli, mislio bi da je možda neka plastika, ali u suštini ovo je radar koji vam pomaže u principu za blind spots, koji sad možete da vidite tu u retrovizoru. To ćemo vidjeti sutra u praksi. Ekran je ostao na 7 inča, ali je poboljšan, tako da u principu to je da kažem isto nešto novo. Malo je smanjena, tako da kažem, razlika. Ono što je super, što možete elektronski da podižete vizir sad, ima naravno grijači ručica i te stvari, možete sve elektronski da menjate sedište. Sad šta su objasnili oko sedišta, to je da čekam da testiram, pošto dosta ljudi je pričalo oko toga. Dosta je smanjen uži ovaj deo i niži je frame, a sedište je veće i onda kad vidite da je visina sedišta veća, u suštini niste toliko, da kažem, udaljeni od zemlje, ali zbog toga ovaj padding je dosta povećan i inače sedište može dođe, to jest možete da birate u 3 varijante podešavanja, tako da ili ako ste niži i viši vozač, odgovarat će svima. Šta su još nešto menjali, to je centralni štender, ali sad stoji na njemu pa to ne možemo da testiramo. Ima hill control, to u suštini kad stojite uzbrdo da možete, da vam se motor ne vraća unazad. Ovde sad cijela gama je izložena ovde, znači GT Plus u 2 varijante, ovde sad Tracer 9 GT i u 2 varijante sivi i crni. A sad šta je razlika što smo rekli na prezentaciji između ova dva modela, to jest i običnog Tracera. Znači u principu Tracer 9 je za nekog ko recimo više voli sportsku vožnju, gasiranje, šta god. 9 GT ti je ko hoće da radi lupam sport i komfort, znači ko hoće između te 2 varijante da bira, a GT Plus je napravljen za ljude koji hoće, što se kaže, najnoviji iPhone, najnoviju tehnologiju, sve to što ima bukvalno. Pričali su oko tehnologije i stvarno probaću sve da vam prenesem, čini mi se da sutra ceo dan ću imati da pričam, da vam prenosim utiske, kako to, radi, kako to izgleda. Samo jednu stvar da vam kažem vezano za elektroniku, znači sad imate linked kočnice, kad kočite, na primjer, prednom uključuje se i zadnja, ali ne intruzivno, već onoliko koliko proceni sistem da je hitna situacija, da možete da treba da kočite i to sve radi u kombinaciji sa radarom napred, sa kamerama napred, sa ovim 6X i CMU senzorima koji prate pod kojim ste nagibom, tako da iskreno da čekam to sve da testiram. U zvaničnoj prezentaciji tu su bile muško i žensko delo, kao zvanični, da kažem, neka odela koja prate ovu opremu za muško i žensko, meni deluju cool. Sutra će da ih voze ovi vozači koji će da vode čopor. Ono što je zanimljivo, po prvi put da Yamaha Tracer 9 dobija podršku, ne znam da li su nije imali su, više, da, imali su već par godina, ali za Tracer 9 nisam video, pogotovo ovaj izduv koji ide ispod motora, i evo ga ovde izložen. Znači, Akrapović izduv za Tracer 9 GT. Ono što se meni sviđa, što bukvalno vidi se ovako da je dosta manji i na 2 strane ima da izlazi, tako da baš me zanima kako se ovo čuje. Evo da vidite kako to izgleda Akrapović novi na Traceru, meni se sviđa što je skroz sakriven, a sigurno se dobro čuje, tako da to mi deluje fantazije. Jedino šta mi je potencijalno problem, što ne znam, mada i originalni je dosta blizu zemlje, tako da ne znam da li on šta visočiji od originalnog. Imamo priliku da vidimo premijerno Tracer 7 isto. Tako da ovde je bukvalno kompletna gama Tracera izložena. Od svih Tracer 9 modela, to je cijela gama Tracer 9 od Tracer 7 u stvari do
Tracer 9 GT+. Tracer 9 je prvobitno predstavljen kao Sport Touring nastavak MT-09 ili MT-9 u 2015. ako se sećate i bukvalno to je bilo neka nabuđena Sport Touring varijanta, ali vidite dokle su došli Traceri, ovo je sad stvarno next level što se kaže. Ljudi jedu, mene nema. Uglavnom Tracer 7 ljudi uživo, ovaj sivi tu i tamo, ali ovaj crveni, pazite kako izgleda ovaj crveni. Fantazi. Sutra bi ga kupio, bukvalno koliko mi se sviđa. To bi bilo to, mogu sutra snimati detalje kad bude lepše vrijeme, još jednom da vam prikažem cijelu Tracer 9 gamu. Znači imamo ovdje 9 GT Plus u Icon Performance varijanti, pa imamo ovamo ovaj Cobalt Blue koja mi je baš mi onako muški motor, preozbiljna i baš moćno izgleda. Pa imamo 9 GT u dve varijante, sive i crnava neka boja, mislim možda se i ovdje boje ne vide, najlepše nisu najbolje osvjetlili. Ovaj obični što se kaže Tracer 9 u crvenoj varijanti kao što je Tracer 7 i on mi je top. Tracer 9 u sivoj varijanti. Akrapović izduh za Tracer 9 i Tracer 7 GT i Tracer 7 koja nije GT, koja mi je predobra. Znači oduševljen sam trenutno najviše ovom sebicom i onom tamo Cobalt Blue. No, idemo mi nešto da jedemo.